Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Dragi naši, dobrodošli. Dobrodošli u naš novi video. Tako je. Danas ćemo raditi jedan lijepi video i mislim da smo prvi YouTuberi koji tako nešto rade, a Goga će vam objasniti točnije što. Evo pa, mi ćemo ići polako uređivati kuhnju, odnosno strop kuhnje od vlage i svega i pare i svega. Strop mi se počeo guliti i padati, odnosno boja sa stropa, bolje rečeno. I sad to nastale kao dvije, ajmo reći kao dvije rane na stropu. I sad ćemo to guliti i vidjeti koliko je to duboko otišlo i da je samo površinska ili, pa će se vidjeti koliko će se trebati gledati i sve to skupa raditi. Tako je. Ili će se gledati ili će se samo preko toga preći sa bojom ili je to samo boja površinska otišla, a dolje je sve u redu. Tako je. Vidjet ćete točan cijeli rad. Jedna stvar što... Ovo tu dečko će raditi. Tako je. Moj dragi. A ja snimam, ja sam sad snimatelj. Da, i sad... Nemojte kriviti ako mi bude glava osjećena, ruke, noge, čujte, ja ne odgovaram za taj video. Nja. Da, neće ti ovaj put pusa pomoć. Ne. Oči su bitne. Da. Nemoj gledati tamo gdje je zabranjeno voće, nego gledaj. Daj šuti, ne zezaj. Nego gledaj tamo gdje je... Odobreno voće. Ne. Tako je. Vidjet ćete sve. Točan posao, sve. I predstavit ćemo vam stvari koje su nam ovog puta potrebne. A mi se vidimo u nastavku. U nastavku. Pozdrav. Pozdrav. Dobro. Je, možeš krenuti. Dragi naši, kao što smo u prethodnom dijelu najavili, sljedeće stvari koje su vam sad trenutno najbitnije su špatla. Jedna špatla i jedna teleskopska drška. Da se ne morate penjati po ljestvama i po ne znam čemu, da ne bi pali i odjedili se. Kao što je Gordana rekla, jedna teleskopska drška. Koja je inače 3 metra dugačka. Mislim da je 4. Ali dvije stvari su dobre kod teleskopske drške. Jedno, ako vas neko ne sluša, da dobije batina. A druga stvar je, eto da si olakšamo posao na plafonu, da ne moramo se penjati. I inače možemo iskoristiti za krećenje. To je jedna jako dobra stvar. A sad... Ćemo malo kemijati. Sad ćemo probati malo kemijati. I zalijepit špatlu gore, jer nam treba za... Da, trebamo uspjeti skroz. Probat ćemo špatlu zalijepiti. Tako da vidimo šta je sa plafonom i koliko je ono... Oštećeno. Pokušat ćemo što manje ovoga, to jest Dražen će pokušati što manje to grebat, da ne bi ovoga... Pa napravili dobro, veću rupu nego što treba, odnosno veći... Pa sad ne znamo šta je ispod boja. Da, ne znamo šta je ispod... Pa jer to već više puta i padalo i sve, pa... Da. Pa ne znamo zapravo šta je unutra. Da. Mislim, dobro, ali nije današnji... padalo od kad je Dražen tu sa mnom, nego padalo od prije, to je starije. A još znači... jedna velika stvar, što... Majstori koji su farbali, vidi se da ima jako puno slojeva. I sad ćemo mi našu špatlu dobro zabetonirati na ovom dijelu. Tako da mi možemo otići do zida, zapravo do plafona. I lijepo je. A da se još do sad ne moramo nigdje penjati. Da. Joj, makar da... mislim dok se to sve skupa skine i to da će se morati popeti na ljestve. A dobro, gledaj. Da se vidi koliko je to unutra duboko. Evo ga, mi smo uspjeli onaj dio. Tu su piškarice. Dobro. Izvoli.
aspekte. Znam da je malo... Gledam samo kako... Čudno. Čudno. Kad se lijepi tak. Pa da, ali kad gledaš... Mi ćemo se to dobro ojačat. Da mi kad odemo gore... Da se to nama ne bude micalo. Dobro. Pa ćemo vidjeti šta se dešava u plafonu te škarice. Sad ćete na... Dobro. Ste vidjeli malo mene. Možeš škarice ostaviti kod televizora. Neću. I možeš ugasiti svijetlo od sobe i zatvoriti vrata. Dobro, budem. Ćemo mi vidjeti koliko je to... A dobro, nije to gore ništa. Sad ćemo mi to vidjeti koliko stvari je. Zatvori video. Skroz zatvorimo. Dobrodošli u nastavak videa. Ja radim ono o čemu sam vam pričao. Samo sekunda. I probat ćemo skinuti onaj dio gore. Nadam se da kamera to slijepi. Snimam, samo se tu malo približi bliže. Dobro, nisu tak daleko ove... Znam. Dobro, šta će biti? Jo, šta se veselim. Veselim s ovom. Evo, kao što vidite, počinje sa čišćenjem plafona. Ali, baš i neće tako plafona ići kad smo mi mislili. Ne, ići. Da moraš otvoriti. Ići. Čekaj, samo moram da da krenu, onda će ići. Čekaj. Moram da mi ići. Evo će ići. Makar sam ja. Možda. Evo ti sve lupa, ne? Čekaj, sima. Bojim se da nema dvije. Da, možda bi ti bolje bilo da staneš na ljestve da ti donesem, pa na prvu ljestvu da staneš da vidiš možda prvo sa rukom da imaš bolje ovoga. Da. Čekaj, da imam koliko je ovo. E, da imam li još sad, čekaj, pliči. Da imam škarici. Ja sam to tak nezgrapno zalijepio ko sebi i svojim. Evo samo malo. Evo ga. Izvoli. Kuri zlijepio ko sebi i svojim, zato je to tak. Ja se bojim da mi... Eto. Da ne budem pogodljena. Čekaj, sad ću ti ja donijest ljestve. Evo, upravo nosim ljestve. Čekaj, metim sad tu sa stranu, pa ću vidjeti. Onda lako se uzim. Onda se ovako uzmem ljestu pa odem. Pa odem gore. Još malo pojačavamo. Šparglu, da ne padne sam. Sad ćemo češati. E, sad neće. Sad je to to. Vidiš, ono prvo rupu da mogu. Ali mislim da ti je bolje da se oko sjelice ne igraš. Ma neću, ne. Nego ovaj tu. A samo ovaj tu ti je dobro. Pa ćemo vidjeti šta je. Kad se to vidi u kameru? Vidi se, vidi se. Evo, ovo samo, ovo lako ide. Da, ovo ide lako. Samo šta je. Aj se, ovdje je 4 metri.
Evo, počeli smo ribati. Plafon, kao što vidite. Polako, ide polako, ali sigurno. Kak se veli. Dobro, ovo je još tvrda boja. Ali ovo je gleda. Znači, tak se provjerava koliko je što duboko otišlo oštećeno. Meni se čini da je samo površinsko. Da je samo para nagrizla površinsku boju. Da je ovo nagrizla boju. Jel vidiš, ona je angle. Ovo gore je dobro napravljeno sa gleterom sve. Da, ovo je sve dobro, ali znaš što će biti problem? To će biti problem jer će se to morati dobro ofarbati. Da. A pazi, bijela boja. Da. Da bijelom pokušamo plafonu farbati ili nekom možda malo tamnijom. Baš zbog tih rupa i toga. A kaj mi, koje mi boli? A ne znam više, nisam pametna. Da, da malo sad kužiš šta je. A baš kuhnja nije da se farba nečim drugim osim bijelom bojom, tu se ipak i kuha i sve. Da, nije mi baš sad nešto. Ali dobro, vidim da je površinsko, pa nije tak strašno. Nije strašno, da. Nema tu, tu je sve petno. Dobro, onda će to biti lako skinuti. I poslije počistiti. Duboko što smo se bojali. A mislim da je tak isto i ovo. Ova druga rupa šta je. Tu više bliže zidu. No, ovo me je dimljaku. Ti samo gledaj kameru, ja se sve vidi. Gledaj, vidi se, vidi se. Sve? Da. Sad će neke druge. Sad ću probat ovak. Vidjeti koliko ti da. Lijepo je dobiti. E, ja ću ti probat nešto drugo donijest. Možda da probaš to ovom drugom šparklom. Ha? E, stani na lojtru, ja ti dajem ovu zamjenu, možda će ti bolje lakše i s njom ili širi. Ja, ali koliko sam ja visok, to je to. Čekaj, onda ja moram... Do zadnje skroz doći. Da. A meni je to tak malo prostora, ono, vidiš, ja ni lijepo ne mogu okrati. To ne je što se... Čekaj, onda dođi tu pred... Ne, čekaj malo, ovako ću te. Čekaj, drugačije ćemo to odraditi, samo. Pomaknut ću te ovak skroz, tu. Tako. Tako će ti biti lakše. Čekaj, ima to gore.
Evo, kao što vidite, polagano se penje gore. Sad će se na zadnju... Ne, pa imaš zadnju stepenicu, zadnje... Ne, nego gledam koliko je to... Ne mogu od ova procijeniti uopće koliko je to... Koliko je to... Koliko je... Jel se vidi ovaj dio? E, ne vidi se sad što ti... Onda ga... Ja pomaknut. A iza bodera je pa se i ne vidi, moram doći pa bliže. Evo tu radimo na dimnjaku. I na... pardon, malo sam se... Moram spustiti. A, čini mi se da ni ovo nije tako duboko. Ma, tu je sve super. To nije strah. Znam, ja ne znam jel tebi tu voda šitljala ili šta, ja ne znam. Ali tu ti je brutalno. Para. To snima ljubavi. Snima se, snima se. Ja vidim i ovo gore. Da, vidiš se. Dobro. Ovdje imamo sreće. Što je samo površinska boja otišla. To ne treba ništa. Da. To ne treba ništa. Ovo je beton. Da, znam. To je beton, to je ovo. Žešće. Sad moram paziti da to je bolje. Njega nigdje ne padne ovoga i svega. Treba uzeti ovaj dio tu, pa ću vidjeti. Isto što i ova šira. E, ali ova špatla je jugoslavenska. I što skidate šta će? Možda smo i krivo i nuantiru. To je isto pitanje. Nije, dobro ide. Eto, ljudi moji. A
osoba s invaliditetom radi liderske radove, pa vi to znate. Gdje to gima? Pa ne znam. Vidi se. Ću se malo udaljiti kameru. Špatla moja, jer ti vidi. Popni se stepenicu više pa uzmi ovo malo, ovu špartu šta nisi. Da, ja mislim da ovaj imam toliko visoko. Čem da prvam ja? Čekaj. Moćiš isto ko i ja. Niš ne moćiš. To mi ješ. Isto ćeš moći koji ja, treba vam visina mi treba. Sad ćemo se mi riješiti, ne brvi. Čekaj, samo pusti ruku. Dobro. E sad, morat ćeš doći s ove druge strane. Čekaj. Ajde, možeš se provući? Mogu. Ajde. Rukom primim ovo. Okej. Okay. Ovako. Čekaj. Sad reci šta da radim, zapravo samo ću pridržavati. Samo pridržavaj, a ja ću probati. Evo, mislim da se sad... Tak da tebi olakšam da se ti ne napenje. Probaj ga još malo ranije, tako, je tak, čekaj. Čekaj. Evo ga, uspjela sam. Odlično. Se u lovca. Čekaj. Aha, čekam, ništa ne radim, samo držim.
Drži samo, drži. Držim, držim. Čekaj, nego gledam kako bi se ja ustancirao da opet... Čekaj. Jel možeš? Ne možeš, da. E, mogu. Ide. Se baš osjeti kako je zamagljen od ovoga jarca. Ovo meni sad ne treba. Pa ću sa strane staviti. Čekaj, sve da ja provam sa ove strane. Samo malo, pa ću morat to prema sjeti, čekaj. Sad je ovaj dio smo riješili. E da, čekaj, onda se ja prebacujem tebi. Dobro, s ove strane. Čekaj. Samo da ne skinu. Ne, nećemo ne skinuti, nego da mi skinemo ovaj štap. Vidim koliko je ono dugačak. To, ja mislim da si ga maksimalnu dužinu stavio. A, nisi, ome. Čekaj, daj meni, gdje su je. Da. Čekaj. Sad ću vidjeti. A ova špatla, pa to ja ne znam ko je to izmislio. Ta špatla. Zato mi tu spazla jednu rupu. To sam mi. Ali tu ne možeš, to je. Možeš. Thank you.
Kondorni, koliko tu? Čekaj, šta je ovo? Struja. Kada to bi dana išla? Nikad. Ne, ja mislim da je to nekako... Ne znam ja šta je to. Kaj je to? Bi to bila struja ili... Nešto od dimnjaka, od nape, od čega. Nekako, ne znam ni ja. Ja ovo ne... Ne razumijem. Uzmi si malo odmora, možeš malo gledati na kameru, da se odmoriš, ti si boga trudno. Odi malo sad odmora, ja ću ovaj dio rješati. Odi tamo sad, da pazi na mene i na kameru. Vemi moram to ono crnu četkicu, ono lopaticu, ono što ti... Znam na što misliš. Ček malo prestani. Vemi sad ovdje, ja sam skin sa odmara. Ne, to ćemo sve nam postati. Ide slobodno. Možeš otvoriti one prozorčić tamo ako možeš zunjeti. Zašto ne bi mogla? Pa tu je veliki prozor. Sada kad bi ja ovo mogo sakinut. I kak se vidimo kamer? Dobro. Evo ovaj dio kako. Ovdje je gotovo što je znao tu maknuti. Ma ona ovdje ću ja sebe sjedat ko što je meni. Čekaj malo stani. A dobro, Jovar. Još, šta je to? To je čaj unutra. Dobro, nije jako.
Ne, baci ljube to sve na posu, pomešimo. Da, znam, bude. Ćemo... Samo da se ne digne prašina. Dok, jel sa velike ove... Evo ga. Sad mogu lijepo spustiti na pod. E, sad bi mi ona mala trebala, ali jedi ga, ona je montirana. Evo ga, ovo ću staviti na pod. E sad, daj, ovako ću ja probat malo. No, lako je ovaj dio, ljubav. Ne, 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 to moram ja. Čekaj, to ću ja. Daj mi donesi onu drugu špatlu, ova je, Bože me, presreći. Evo ti ova špatla. Ne ova, ona druga, od Vina, koga je. Ova je fakat. Pa di je ono što smo mi kupili? Ma to je ta. Al to možeš samo vodu prati. Evo. Dobro. Gledaj da bi se kameru da ima. Je, sve, sve u redu. Sve u redu, vidi se sve lijepo. A meni je zima već postala. Tako. Tu nadigla, baš nadigla boja. Znam da se tu nadigla, ljube. Aj, aj. Aj, aj. Aj, oj, oj. Ovo može na frižideru, tu ćemo te naknadno dolaziti poslije. Znaš kaj, daj to metni sve tamo ispod stola. Ja se idem sad malo pomaknuti.
Instagram, tako. A više ja ovo nisam vidio. Šta? Ovo je. A me, hajde. To guli lijepo. Još da ne guliš po meni, ja bih bio presretan. Ali Bože moj, radili se. Zvedan je još leto. Dobro. Moram pati da ja neću dobiti. Moji, moji. Nećeš dobiti. Ček, daj malo meni da je ovaj donji dio. Koga? Da povučem ovaj donji dio. Ovaj tu, gdje je niže. Da probam s ovim. Jer već imamo teleskopsku ručku. Ja, ajde sad ti malo, odi da, sad malo za kameru ti odmori voda. Ti ne smiješ puno raditi. A ja mogu ovo povući. Odi tamo da kameru snima. Rađe, ti ne smiješ ovo. Dosta je da radiš pol sata, svakih pola sata i to je okej. Znači, ti imaš, ti se složi. Nemoj raditi fizič, posljedno se složi. Te rađe snime i gledaju kao da se sve dobro vidi i sve. Mene to uvijek da sam momak. Ja se, kako kažu ovi, pomoći. Pomoći. Kad se pomoći,
samo gledaš, jer plafon i ja smo u razini, ne moraš se ti. Jesi. E, sad sam se zalijepio. A nisam dobro. Nisam. Eto vidiš, ovo kako trebaš, tako tisno, debelo. Te ću ko bir ti, ono, noge širiš. Joj, daj, šuti! Pa kaj? Noge širiš i uđeš. Daj, šuti malo. Dakle, pa istinu ti pričam. To je... Znaš kaj je dobra stvar, što se ova dobra grebi. Da. Šta mi oduzima snagu, ali... Oduzima mi snagu. Da se vidi da zastružim. Možeš se i sa kamerom malo približiti ako se ne vidi. Moraš to procijeniti, ajde. Hoćeš snimati. Onda... Vidno je da se sad vidim. Da, vidiš se, vidiš se. Da. Tako. Tako da se dobro vidiš i ziditi. Dobro. I evo, pinjeti. Kako će ovo sve staro i... Ajme, majko. Kako će to sve staro? Sve staro i osucano, ono.
Pa ide to meni brzo. Dobro. Sad ćemo ovaj dio. Papaš, gladno si. Da. Vidim, molim te, dodaj onu metlicu, da ovo usput očistim. Metlica ti je... Aha, tu je. Izvoli. Neko onda ostane kod tebe, da možeš čistiti, da ne moraš. Sam otvorio ovaj. Budem sad opet malo otvoriti prozor da baš ne bude jaka ova hladnoća unutra ulazi, jer je baš, nije baš tako toplo. A ja smo izabrali dan kad ćemo uređivati, ali... A dobro, moramo kad tad to napraviti. Ne moramo sad ni gledati ni ništa, nego samo da ovaj... Da to samo... Pripremimo, pa onda lako čekajmo dan. Da. Pa znaš kaj, brzo to ide, nije to toliko mislim. Da, to je načela jako para izgleda. Taj zid. Da. Evo ga. Mi imamo danas, kako kažu, radi sam. Kako ja kažem, ja se idem pomiknuti. Nemam više šta radit. Ja tu nemam šta više raditi. Neću da se ne bi ovoga razgovorio. Grije se, a sad se nije baš. Pa što su meni tiče, kuhinu nožem. Tako toliko otvori da se baš ne bi ovoga... Da. Ovo se... Možeš koju fotku napravit, pa da metnemo na Instagram, da ljudi vide, možda vas neko i zaposli. Da. Pa, ko to zna?
Pa jedi. Ja sam kako kažem na pola, ha? Pa tako bi se mogu reći. Pa ne, tu manje. Ti se... Ti bliža plivu sa ovim. Ja tako se vidiš šta tu radi, plapa ni ja. E, onda je to snimka par excellence. Moram sudoper nekako izbjeć. Moram sudoper nekako izbjeć da ga ne zaprašim, ali izgleda oči. Izgleda bum. Kaj? Šta je bilo? Šta je sad bilo? Šta? Evo ti ovo pa stavi jedno u sudoper. Da baš u sudoper ne pada. Isto manji veliki, a drugo na sudoper stavi. Na sudoper, na onaj dio gdje se... Ma dobro, nego sam mislio da ne pada za kanalizaciju. Aha, dobro. Aha, ugasi mi ovu svjetljiku. Jer me malo me mazi po glavi. E, malo se sad umrakam. A upali reflektoricu. Ako možeš. Ak ne, evo da čašit ću. Mada čašit ću ja ovaj skinut. Pa zato jer mobitel ima dobro glasnika. Nego te bolje ga pazi nek samog sebe. Jel' tako mi to? Ima bolje... Ima bolje glasnika. Koliko snimka traje? Za sat 54 minuta. Dobro. Za sat. Čuj, ovo je sve super, daleko od toga. Sada je moja mama tu. Sine! Doma ne šraj! Stoš! Ja bih rekao, tu mi je žena, a doma mi je niko ništa. A zajebao mi se. Kaj da radimo? A znaš kaj, nekad me i ona najete. Nije bilo pristojno.
Stara me drma sa tim svojim te common boxe, ko da ima samo nekog muža. Ako vam trebaju majstori, javite se na Instagram. Radim, skidam, trebam vidjeti. E, dragi Bože, da sam i ja i ovdje, čekao da ja ovo moram raditi. Jel se tu vidim? Mhm. Dobro. Stvarno me zajebavaš. Ja ti dođem. Kako bi ja te rekao? Ja ti dođem ko majstor. Jel ti majstora znaš? Kaj? Dojde malo. Evo, prekini poziv. Ono, znaju, znate. Kad nema i nekako. Audio of Ne bilo, ljube. Bateriju bi trebala staviti punit nekako. Jer će se ispraviti. Koja baterija? Na kojem je spojeno punjanje. Ali razmišljam kako da to izvedem, jer nemam tam dugačke... Uzmi kabel i grijalicu, ili imaš onaj bijeli kad si ti imala u sobi za šta? Nemoj grijalicu tu nositi, ljube, isključi ju. Ne mogu ovako. Grijalicu uključi tamo do vrata. Imam prozorni, ali nemam kabla koji ima... Čekaj, ne? Kaj nemam prvi kabla? Uzmi onaj USB, ljube. Thank you.
Drugi dio uključiti, a ovdje mi je drugi dio. Imaš kod mene. Onaj mali adapter, pijem. Ajk, ja ću. Dobro, nije mom sad. Nije mom. Dobro, taj punjač isključi ako on ide u struju. Sad taj punjač, ljubice. Punjač isključi ako misliš da mobitel neće u struju. To ti je to. Da. Ali mobitel da se puni. A? Aha, stavit ću ti mobitel ovaj jarac. Na punjač na strunu. Punjač možemo na veći staviti. Stavit. Dobro, stavit ću. Stavit ću. Eto, Ljube, ja ti skoro pa došli do kraja. Da, dobro, kad uračunaš ubrzavanje malo, neće biti to. To je nekih 20 minuta. Tak da ovo ti je... Боже, что все мы уши. Сад мне так раз главу на песма. Это певаный кондуктор. Сваком. Брегу и сваком снегу. Един влаг. Снегу.
Eto ljudi moji, dragi moji. Evo, upravo smo skoro završili. Još malo i... Eko par zidari su gotovi svojim treningom. Eko par zidari su skoro pa gotovi. Ovaj čaj je valjda, gotov to godine na stoji valjda. Ne, mislim da je to brana. Nabrana je nekakva trava. E? Šta kažeš, ljubav moj? Jel bi ti to mogla ikad hrana? Pa mogla bi, vjerojatno bi. Pa po svoji pročini mogu dva dana razvoj to. Mislim, ko pretne i na ovaj plafon i to. Pa dobro, kao plafon je takav kakav je. Dražim ovo što vas je pita, dražim sa ovo tu. Ovo što sam ja rekla dražim, to je ovo što tu gore, na plafonu. Dobro, jebe, možeš njim kameru imaš. I da se to ti da ne bi potio. Pa gledaj, vidjet će i taj dio, čekaj. Najbitnije je sada vidio ovo, vidjet će i plafon, ili s kameru. Pa znam. Samo kažem. Da vide, da brisani prostor može svašta napraviti. Samo ako je dobar tim. A ako je tim ono... Jedan lako uzmi. Da, sve se može. Sve se može. Kad se mnogo mali složim, kad se snaga sto put množi, a to znači da smo jači. U Evrobatskoj jedim. Kad se kupi malo svoj, mala iskra požar skrivam. Kako kakvi rijeka biva, ajde zato si u jaskom, kao da se živi, Kako na male, ruke složem, sve se može, sve se možem. Na. Sad je tu počelo biti gusto. I sad već počelo biti brutalno gusto. Morat ćemo oprat ovo suđe. I to. Pa će mi nama tu puno posla, ali... Kad gledaš...
Joj, ja nemam se kam primiti. Kaj, slikaš? Evo će biti jebeno zagletat. Ovo je dobar. Da pravimo neke slike. Kako je to boja kuhinja? Kaj je to bilo neka? Bijela je bila. Ali je posivila i po... od kuhinja. Bijela boja je bila. Čekaj, samo malo. Znači, trebalo bi farbat šta? Ovaj zid i plafon i ovo. Pa, da, sad kad ti već to počeo okulit. Zapravo trebalo bi da, pa ne može ovoga. Gdje mi se lijepo se sježa, moramo farba na drugo ovaj. Thank you.
A plafon će biti brutalan. Halo, kamerman, radiš posle, jel da? Pa radi sve u redu. Aha, radi. Ovo pod hitom treba ga gledati kupiti. Sve s ovom kukom, da kaj ona bila? Koja? Ova tu. Thank you.
teško raspirati. Jesmo kadru? Dragi naši, pozdrav Eko Par Zide. Ako vam treba zgradovi, pozdravite nas na Instagramu. Kako ima to na odmaru, ovoga ti bi kupio. Ja bi se sad treba malo niknuti. Joj, što sam ja tu nervan golem. Moja napravljena, brutalna. Čekaj, imam još ovaj dio. Pa ćemo onda... I onda malo vidite nerede na podu. Tako je. Vidite. Tako. Ovo... I da vidite malo na ovome sudoperu. Dobro, na to ovom smo sudoperu da nije ulazilo u njega ništa. I sad idemo gore. Ti ugasila? Da. Ja sam upalila bljeska i ti nam mogu da. Ne mogu više, bona. A to ti kažem, završi za sada, pa ćemo sutra onda nastaviti. Četvrtinku. Da cijeli doći nekako. Malo sam si i ove rabove. Malo. Ajme, majko, koliko tog ima. Pa to ne mreš da vjeruješ. Ono. Tog ima. Slike, četi panici. Da, da su počeli radovi. A? Kažem da su počeli radovi u kuhni. Da.
dana smo počeli radove u kuhinji. I da imaš muža. Muž zajedno. Tak se bojí si. Pusti mene iz gledanja. No, hoću da se ti još radim. Pa ne moram ja. Ne. Samo što im pusti se. Bude nešto. Imam još četvrtinu. Ja sam eto. Ne. Moram promijeniti, ova moja nebajka. Znaš kaj ćemo mi sad napraviti? Viš meni sad skuhat kavu za odmor. Imamo 20 minuta odmora. I onda ćemo ići ovo mest. Ma ova moja se sad giblja, a ova je opet oštra i probija. Tak drže ono. Vidovi su katastrofa, gle ono. Ne
Evo Ljube,